Pozdrav, dobrodošli na kanal 39 Tarot. Izaberite prvu, drugu ili treću kartu da saznate šta je to važno što treba da čujete i šta vas očekuje u narednom periodu. Čitanje je bezvremeno, tako da važi od momenta kada ga pogledate prvi put, nekoliko nedelja ili možda čak i nekoliko meseci. To je neki rok u kome se te energije dešavaju i donose određene događaje u vaš život. Pretplatite se na kanal 39 Tarot za još sadržaja. Pratite me i na drugim društvenim mrežama, na Instagramu i TikToku. Ispod videa u opisu se nalaze svi linkovi, kao i link na kome možete pogledati koja su privatna čitanja u ponudi i kako možete da ih naručite. Uzmite koliko vam je potrebno vremena da izaberete kartu. Ako je potrebno, zaustavite video, pa ćemo početi. Prva karta govori o nadi. Ono što će se desiti sa vama u ovom periodu je da će vam se ponovo vratiti nada u neke stvari ili u neke ljude ili u neki ishod. Ponovo ćete dobiti neke naznake da će se stvari završiti dobro. Neki događaj koji će vas obradovati i koji će vas probuditi, dati vam novu nadu i nova očekivanja pozitivna od vašeg života. Hajde da vidimo detaljnije. Šta će se to dešavati za vas? Koji ste izabrali prvu grupu. To će biti u vidu nekog iznenadnog glasa, vesti, poruke, informacije, događaja. Nešto će se brzo desiti, iznenada vam stiže nešto, neko obaveštenje, evo ispala još jedna karta. Vezano je definitivno za emocije ili donosi puno emocija. Veoma emotivno ćete prihvatiti tu vest koju ćete čuti i to će vam probuditi pozitivnu energiju, optimizam i nadu. Vest može da bude vezana za rađanje nekih novih emocija, za neke nove početke, za neku novu kreativnost, neku novu ideju, neki novi projekat, za obnavljanje emocija, za prelazak neke veze na neki viši nivo. U svakom slučaju razvija se nešto što nam donosi obilje novih, lepih emocija. I to je uzrokovano nekim iznenadnim saopštenjem, glasom, vešću, porukom, možda i nečim dolaskom. U svakom slučaju nešto se lepo dešava, najavljuje se nešto baš pozitivno i to vam budi potpuno nova očekivanja i novu nadu. I to vas dovodi u to stanje da verujete da će to što čekate doći, da će vam stići nagrada, da će vam stići dobre stvari. Iako je trenutno mračno pa ne vidite najbolje, ovo će vas probuditi da verujete da će zaista nešto lepo da se desi. I to će da okonča i neku vrstu bezrazložnog sukoba, neke napetosti. Jednostavno, mnogi od vas će ovi događaji da navedu da zakopate ratne sekire, da shvatite da nije važno biti u pravu, da je važno biti srećan, da nije važno dokazati nekome nešto, pobediti po svaku cenu. Da je nekada pobednik onaj ko zna kada je pravo vreme da odustane i krene dalje. Imaćete tačno onoliko koliko vam je potrebno svega, ne morate da brinete. Što se tiče materijalnog aspekta, nema naznaka za neko veliko obilje,
predstojećem periodu, ali je dobra vest da ćete tačno imati onoliko koliko vam treba za sve svoje potrebe, za plaćanje računa, da jednostavno se osjećate dobro. Imaćete svega dovoljno, ni manje ni više. I neće vam to toliko možda ni biti u fokusu, više će vam biti u fokusu emocije i tako neka dešavanja. Nećete se previše baviti načinima kako da poboljšate svoje financije, jer one zapravo će biti sasvim zadovoljavajuće i imate definitivno spajanje duša, dve osobe, razmenu emocija. Sa nekim ćete biti bukvalno na istoj talasnoj dužini, možda ćete upoznati i zaista neku novu osobu i ona će vam probuditi nadu u budućnosti, neke lepe stvari. Ovo može da bude novi partner, a može da bude i neki novi prijatelj, novo poznanstvo koje će jako pozitivno uticati na vas. Neka osoba sa kojom ćete se osjećati zaista lepo i viđeno, osjećat ćete da vas ta osoba zaista vidi, da vas gleda, da joj je stalo, i obostrano interesovanje i neki zajednički ciljevi i interesi. Sve u znaku međuljudske komunikacije, razmene emocija. Možda je ovo i neko pomirenje sa nekom osobom sa kojom ste bili u svađi. I to vam donosi jednu potpuno novu pozitivnu energiju i nadu. Da vidimo dalje. Šta ima još tu specifično? Imate pismo, vest. Dakle, ovo što ćete brzo čuti, ovo obaveštenje, ova vest koju ćete dobiti, za neke će to biti i neki zvanični dokument, možda vezan za neku birokratiju, možda vezan za neku situaciju gde će neko uspeti da lukavošću, snalažljivošću postigne nešto. Hajde da vidimo još. Veliki priliv pozitivne energije i nešto će se prekinuti i preseći definitivno, a može da bude i prosto u smislu žetva, znači da sada ubirete plodove nečega što ste ranije zasejali, da će vam sada stići vest o tome da je rezultat nečega na čemu ste radili pozitivan, da je nešto uspešno, da neko će vam se javiti možda i to će biti iznenadno i veoma pozitivno i veoma će vas obradovati. Snaga. Osjećat ćete se snažno i zdravo u predstojećem periodu. Ako ste i imali nekih problema, nekako će vam se vratiti ta životna energija. I to je često povezano kada smo dobro iznutra, kada smo emotivno dobro, onda je i naše fizičko telo dobro. Tako da nije ni čudo, obzirom na to da ćete imati neko emotivno zadovoljstvo, nije ni čudo da ćete se i bolje osjećati fizički. Da vidimo još. Ovo je poziv da verujete u magiju, da verujete da su čuda moguća i da obratite pažnju na znake koje vam dolaze kroz neke vidove komunikacije sa nekim energijama nevidljivim. Znači, znaci će vam se javljati i ono što je na vama to je da obratite pažnju na njih i to će vam biti još dodatna potvrda i putokaz da će se stvari na neki magično pozitivan način
izdešavati u predstojećem periodu. Da vidimo još poruku, da zaokružimo ovo. Postavljanje temelja je božanski plan. Ovo što se sada dešava i što će se izdešavati u narednim nedeljama i možda i u narednih par meseci će postaviti temelje za neke veoma važne stvari u vašoj budućnosti. I vaša vibracija se podiže i sve postaje magično. Vi ste praktično čarobnjak u svom životu. Vi možete da sada tom svojom lepom pozitivnom energijom i radošću da stvorite još lepše stvari i da postavite temelje za neke buduće važne stvari u vašem životu. Ja vas pozdravljam i želim vam sve najlepše i vidimo se u novom čitanju. Ako ste izabrali drugu kartu, druga karta kaže mudrost. Ili ćete otkriti neku mudrost u sebi, ili ćete biti izvanredno mudri, pronicljivi i ništa neće moći da vam promakne. Ili ćete se interesovati malo više za neke drevne mudrosti, za neka znanja i dosta ćete raditi na sebi, bit ćete radoznali da naučite neke nove stvari u narednom periodu i znaćete tačno kako da postupite u nekim situacijama kojima možda inače ne biste očekivali da ćete se tako dobro snaći. Hajde da vidimo šta još tu ima da se kaže vezano za vas. Opet imate dakle neku unutrašnju mudrost koju sledite. Dosta će biti momenata kada ćete provoditi vreme u samoći, ali to neće biti loše, nego naprotiv veoma pozitivno za vas, jer ćete možda učiti nešto novo ili sticati neka nova znanja ili meditirati ili prosto obnavljati svoju energiju i naći ćete neku svoju unutrašnju istinu, neko svetlo. I postajete zahvaljujući tome zaista mudriji i ne samo mudriji nego i sposobniji da jasno izrazite svoje mišljenje, da to svoje znanje pretočite u reči, da jasno kažete šta mislite i šta želite, bez ustručavanja, da budete veoma konkretni, asertivni. U tom znaku vam je naredni period. I također je u znaku uživanja u obilju u okviru porodice. Obilje ne samo novca, ovo je obilje radosti, uživanja sa ljudima sa kojima nas vežu zajedničke uspomene, zajednički ciljevi, porodica jednom rečju, to može da bude bukvalno porodica ili za nekoga može da bude neki krug ljudi značajnih oko vas sa kojima provodite vreme i koji vas razumeju i koji vas podržavaju. Ukoliko niste imali dovoljno vremena da provedete sa svojom porodicom, ovo je znak da ćete imati prilike da treba da iskoristite da se vidite sa njima ili da provedete neko kvalitetno vreme sa njima. I ovo je uspeh nekih projekata značajnih na kojima ste radili. I također tu je prisutna i neka veoma uspešna, stabilna i mudra osoba. Ili je to samo znak još jedan, obzirom da je sve u znaku neke mudrosti kod vas, da ćete zaista steći neku zrelost, praktičnu mudrost. Znači ne samo da vi
razmišljate, meditirate i da ta vaša znanja i ta vaša mudrost do koje ste došli da nema primjenu, nego naprotiv u veoma praktične svrhe, vas vaša unutrašnja snaga i vaša vizija vode da ostvarite uspeh i da stvorite nasleđe svojoj porodici, da budete osoba na koju mogu da se oslone i da konkretno stvorite materijalne stvari. Znači, sve što stvaramo u materijalnom svetu zapravo dolazi iznutra. Ako nismo bogati iznutra, ako nismo dobro iznutra, teško da ćemo napraviti i neku veću količinu novca u svom životu, ili ako i napravimo, to će biti s teškom mukom ili ćemo izgubiti. Znači, sve polazi od unutrašnjeg mira, unutrašnje mudrosti. Mora da postoji ta neka duhovna osnova. Ovdje kod vas ćete to nekako u narednom periodu baš dosta se to potencira i definitivno će biti i novih početaka, nove inspiracije. Vaša mudrost će vam doneti i neke uzbudljive stvari. Bićete spremni i da prihvatite neki razuman rizik kako biste započeli nešto novo što će moći da vam uveća vaše obilje, vašu sreću, stabilnost. Neki će definitivno u ovoj grupi da započnu učenje nečeg novog, znači sticanje mudrosti za njih će biti i bukvalno učenje, čitanje. Savjet vam je da u narednim nedeljama i narednih par meseci nađete te neke knjige što ste možda kupili, a stoje vam na polici i niste ih pročitali. Ovo je dobro vreme da zaronite u tu mudrost i da je onda posle toga praktično primenite u svom životu. Da vidimo još šta će se dešavati kod vas. Ovako. Imaćete neki stres vezano za posao ili za neku instituciju, za nešto zvanično, neki stres i briga, a koja prosto može da vam naruši vašu neku stabilnost i osjećaj mira, ali vi mir nalazite u porodici i u svom fizičkom dobrom stanju, u održavanju kondicije, u zdravoj ishrani, u zdravim navikama. Dakle, ukoliko radite, imat ćete neke stresove vezane za neke institucije ili za neki vrh, menadžment kompanije ili neka državna institucija. I samo nemojte da dozvolite da vam to naruši vašu stabilnost. Stabilnost, ponavljam, nalazite u krugu ljudi koji vas vole, cene i podržavaju. I u prijateljima. Imate čak i nekog značajnog prijatelja koji se tu izdvaja. To čak može da bude za neki partner ako ste bliski, ako se vaš odnos zasniva pre svega na prijateljstvu. To je ta osoba kojoj treba da se okrenete za podršku. Da vidimo još. Pogledajte.
opet imate wisdom, mudrost. Poruka je veoma značajna, očigledno. Neka mudrost je jako bitna, neko učenje, neko znanje, neka unutrašnja mudrost, neko bavljenje sobom ili razmišljanje je važno, a imate i čistotu i u suštini uvek treba da se držite onoga što je ispravno i pozitivno. Kada god ne znate kako da postupite, držite se onoga što je ispravno i što je u skladu sa vašim srcem i sa vašim shvatanjem onoga što je dobro. Da vidimo još, da zaokružimo sa još jednom porukom. Vi imate bukvalno duplu misiju. Ako već stičete neko znanje na bilo kom polju svog života, vaš zadatak je sada da to znanje s nekim podelite. To je ovdje iz nekog razloga veoma važno. Vaš zadatak je da podelite to znanje. Moguće da ćete i doći u neku sredinu gdje ćete imati prilike da to svoje znanje primenite. Da li će vas neko pozvati da radite negde ili na nečemu, gdje ćete imati prilike da primenite to svoje znanje. Znači, akcenat je sada na deljenju znanja i mudrosti. Ne samo na sticanju mudrosti bez ikakvih praktičnih primjena. Opet, znači, imamo taj moment da je došlo vreme da svoju mudrost i da sve što znate primenite u praksi. I to možda baš u rešavanju neke stresne situacije možda, ili možda je nastala neka vrsta štete negde, a vi ste pozvani da to sanirate. To može biti od toga da ste finansijski stručnjak pa pomažete firmi da reši problem u koji je zapala, do toga da ste vodoinstalater pa je nekome pukla cev i vi mu rešavate problem. Znači, prosto rečeno, može da bude na različitim nivoima, zavisi kako se na vas odnosi, ali vi imate neko znanje i neku mudrost koju sada dolazi vreme kad možete da primenite na konkretne stvari, da zahvaljujući tome steknete i konkretno neku finansijsku i materijalnu korist i dobit. I bukvalno imate neku pomoć na višim instancama. Bukvalno vas vaši preci sa neba gledaju i pomažu vam. Naježila sam se malo, to je baš onako jedna poruka važna za vas u ovom periodu. Znači, bukvalno neko odozgo to sve gleda. Da vidimo još jednu. I opet neka vrsta buđenja i neka vrsta prelaska na neki viši nivo svesti. To je opet neka vrsta znanja koje nas podiže na neke više nivoe i ovo je integracija, kao da sada bukvalno sve što ste učili, što ste radili, što ste slušali, nekako dolazi na svoje mesto i stiču se uslovi da to integrišete i primenite u svom životu na konkretan način. Ja vas pozdravljam i želim vam sve najlepše i vidimo se u novom čitanju. Pozdrav vama koji ste izabrali treću kartu. Treća karta je poverenje. Vratit će se neka vrsta poverenja kod vas. Da li ćete povratiti nečije poverenje ako je bilo narušeno, znači u narednom periodu, neko će ponovo početi da vam veruje. Ili ćete vi povratiti poverenje u neku osobu, ili u neku situaciju, ili u sam život. Hajde da vidimo šta se konkretno tu dešava. Zbog nečega ste izuzetno se brinuli,
i nešto se baš namučilo, onako mnogo ste o nečemu razmišljali, nesanice ste možda imali, zbog te neke situacije, nešto je tu bilo, što je dovelo do gubitka nekog poverenja. Možda je vezano i za neku osobu, mušku, ne mora da bude i muška, doduše, ovo je neka osoba koja je možda, s kojom ste odavno u nekim emotivnim, da kažem, bliskim odnosima. Ovo može da bude i neki stariji član porodice, ili neko ko vam je važan. Možda ste izgubili poverenje neko, ili on izgubio poverenje u vas, ili vi u njega, nju, svejedno. Tu je bila neka situacija, čini mi se. I bilo je dosta nekog opravdavanja, objašnjavanja. Bukvalno neko se nekome pravdao, branio, morao je da objašnjava zašto je nešto uradio, morao je da objašnjava svoje postupke. Ili ste bukvalno, znači, morali da nađete način kako da se odbranite u nekoj situaciji. Zanimljivo. Situacija može da bude vezana za neku ili treću osobu u vezi, ili za neku osobu iz okruženja. Možda je došlo do nekog curenja informacija, do nekih tračeva, ogovaranja, pa je došlo do gubitka poverenja. Sada je vreme da se to poverenje vrati. I sada umjesto da samo brinete i razmišljate, vi odlučujete da uzmete stvari u svoje ruke i da rešite tu situaciju. Da snagom volje rešite tu situaciju, umjesto da žalite nad tim što se desilo, jer rešenje je moguće, zaista nije toliko tragična situacija, prolaznog je tipa, dakle nije neka trajna šteta, ali bit će, znači, predstojeći period u znaku razrešavanja neke te situacije. Imaćete i ponudu nekog početka ili dobitka, šansu da zaradite nešto, šansu da nešto novo započnete i neke stvari će da izađu na videlo. Možda ste jednostavno rešili da istinom okončate neku situaciju vezanu za gubitak poverenja, jer istina je najbolji način. Jednostavno, jasno da kažete ono što mislite, ono što osjećate i da govorite i svoju istinu i da ne morate da razbijete glavu kako će neko da prihvati to. Ako vi smatrate da je to ispravno što ste uradili, onda branite te svoje stavove, odbranite ih, preuzmite stvari u svoje ruke, otvoreno ovdje, akcenat je na otvorenošću, na istini. I preuzmite inicijativu. Ukoliko ste u svađi sa nekim ili ako je neka situacija napeta, inicirajte razrešenje te situacije. Hajde da vidimo još tu šta ima. Imate neku bukvalno razrešenje na neki božanski način. Bukvalno će se zvezde poklopiti i bukvalno ćete imati i priliku i da zasijate i da nađete rešenje, da nađete ključ koji će razrešiti tu situaciju. Rešavate nešto što vas je baš mučilo. I ukoliko je situacija da ste izgubili poverenje ili neko u vas, onda je to. Ako nije ta situacija, vi u stvari dolazite do nekog rešenja za neku situaciju i za neke svoje brige, što vam vraća poverenje u život. A poverenje u život ćete vratiti tako što nećete biti pasivni, nego što ćete aktivno
raditi na tome da raščistite situaciju, šta god da je u pitanju. Izađite iz uloge žrtve, zasučite rukave, vi to možete i podržani ste i vreme je da nađete rješenje za to što vas je mučilo i što vas i dalje možda muči. A sada da vidimo još. Ovako. Muzika samoća i mudrost drveća. Kaže da slušate muziku i da možda će vam doći neka ideja kad čujete neke reči u pesmi, neka inspiracija, nešto će vam sinuti. Nemojte bežati od toga da provedete i neko vreme u samoći. Možda će vam prijati. Možda ste previše se angažovali u društvenim nekim situacijama, pa bi vam prijalo da malo se odmorite, opustite uz muziku i što je najvažnije, da provedete neko vreme u prirodi, da biste mogli da obnovite svoju energiju i da se opustite i da biste razmislili o mogućim opcijama za rješenje situacije koja je trenutno aktualna. I da vidimo još, zaokružimo. Kaže, sve nekako dolazi na svoje mesto. A i također nalazite ili već imate svoje neke ljude koji su vam bliski, s kojima se razumete na nekom višem nivou. I ovdje treba njima da se okrenete. Niste sami, znači može neko da vam pomogne zaista u ovoj situaciji. I opet podrška da ovo što se sada dešava, da se dešava sa nekim razlogom i da ste vi za ovo zapravo bili spremni, da je ovo neka situacija koja je važna za koju je bilo važno da je prođete u ovom životu. You've been training for this for lifetimes. Znači sve je pod kontrolom. Sve je ovo u redu što se dešava. Što morate da nalazite način kako da tu situaciju rešite i da vratite poverenje i upravo ćete i naći. I to je ta lekcija koju ste trebali da savladate. To iskustvo koje ste trebali. Znači morali ste da prođete kroz nešto negativno kako biste došli u neku potpuno bolju stvarnost, bolju situaciju. I opustite se, znači nemojte konstantno da tražite način kako da nešto rešite. Znači nekada je potrebno malo i da se odmorite, da provedete vreme u prirodi, da se opustite, kako biste vidjeli možda nešto što vam promiče, kako biste malo sagledali stvari iz drugačije perspektive i kako biste obnovili svoju energiju i shvatili kako rješenje postoji. Znači, izađite iz tog užurbanog razmišljanja, brige, strahova, iz tog začaranog kruga. Kakva god da je situacija, treba da se nastupi odlučno i otvoreno. Znači, ne očajavanje, uloga žrtve, razmišljanje, nego naprotiv akcija, promjena smera bukvalno, hrabrost, otvorenost, preuzmite inicijativu, ako treba nekome da se izvinite, izvinite se, ako treba da preduzmete neke korake, preduzmite. Samo nemojte više sebe mučiti razmišljanjem beskorisnim. Ja vas pozdravljam i želim vam sve najlepše i vidimo se u nekom novom čitanju.